Tomas i drugari. Tomas i vagon za pokvarene vozove. Debeli kontrolor svakoga je dana dolazi u stanicu da uhvati svoj voz. Zdravo, uvek je govorio Tomasu. Zapamti, ne budi nestrpljiv, Tomase. Nikada nećeš biti jak i brz kao Gordon, ali možeš da budeš zaista korisna lokomotiva. Ne dozvoli vagonima da se poigravaju sa tobom. Tu je bilo puno vagona, a Tomas je vredno radio, gurao ih je i vukao na njihova mesta. Tamo je bio i jedan mali vagon i dve čudne naprave koje je vozač nazivao dizalicama. To je vagon za pokvarene vozove, rekao je Tomasu. Kranovi podižu teške stvari kao što su lokomotive vagoni i teretni vagoni. Jednog dana Tomas je bio u dvorištu. Odjednom je čuo zvižduk lokomotive. U pomoć! U pomoć! Voz je proleteo jurcajući. Lokomotiva se zvala James i bila je uplašena. Kočnice su mu bile usijane. Guraju me, zapomagao je. Hajde, smejali su se vagoni. I dalje zapomagajući, u pomoć, James se izgubio iz vidika. Voleo bih da one vagone naučim pameti, rekao je Tomas lokomotiva. Uskoro se oglasilo zvono. James je ispao iz šina, dovezite vagon za pokvarene vozove, brzo! Zakačili su Tomasa i krenuli. Tomas je dao sve od sebe. Brzo, pućkao je. Nije pokušavao da bude kao Gordon. Zaista je tako mislio. Ne mogu da razmišljam o onim vagonima i njihovim trikovima. Nadam se da jadni James nije povređen. Jamesov vozač i ložač pokušavali su da ustanove da li je povređen. Nema veze, Jamese, rekli su. Nisi ti kriv. Krive su one drvene kočnice koje su ti dali. Mi smo uvek govorili da one nisu dobre. Tomas je gurnuo vagon za pokvarene vozove na jednu stranu.